Ko? Ja ću dati. Izvoli, Mić. Dobroveče. Dobroveče. Ovo je na neke strane i očekujem da postoji koji i tekako se miješaju u privatne živote, u tuđe živote i tekako zahtijevaju neke nadaljinski njihove želje da se ispunjavaju kako on vidi nas ovdje, tako oni zahtijevaju da budemo takvi kakvi oni želi. Meni je spas što nemam te budalaštine, što se ne bavim tim budalaštima, tako da mi je, tako da sam neinformisan o tim stvarima i ne znam kako to funkcioniše, ali vidim da su ozbiljne psihopate prisutne tim pričama i da utjecaju na neke ljude i tekako mogu da poremete njihove živote. Tužno je, jadno, bijedno i žalostno da u momentima kad neka porodica ima pomena nešto što im je sveto, barem taj dan ne treba neko, ili te dane ne treba neko da proziva. Svi smo mi na neki način grešni, svi mi pravimo greške. To ništa nije sporno. Ali zna se kad neke stvari mogu, kad ne mogu i zna se kad neke stvari ne treba nikada da budu prisutne. Da, mi smo ljudi koji... Sve i da pomisliš neke stvari i ne kažeš, mislim, znaš, ne napišeš, pogotovo ne u nekim trenucima. Bravo. I tekako smo mi ovdje neko ko izaziva pažnju ljudi s polja. I ljudi nas gledaju na taj način, kao šta sam ovdje sve. Ljudi nas gledaju s polja na način kako nas oni vide i kako oni žele da mi budemo kako oni vide nas. Imaju to pravo da imaju želje. Želje su jedno, utjecaj na nekog nešta sasvim drugo. Da, mi te ljude iritiramo, mi te ljude uveseljavamo, zavisi kako, kada i ko na kakav način. I jedno i drugo, da. Mi smo mozaik jedne priče koja je emotivna u svakom smislu. I u pozitivnim i u negativnim, gdje kod svađe kažemo naše emocije, gdje su ljubav i prijateljstvo, kažemo emocije koje imamo u tom momentu. Ali opet kažemo da neki ljudi nemaju pravo da daju svoj sud na način kako ga oni daju. Da ucjenama, navođenjem, ne prijetnjama, nego kako bi to nazvao, uzmi ili ostavi. Što znači, ako nećeš biti sa mnom drug, ne možeš biti drug. To su zahtjevi, šta je to? Ako si sa njim drug, ne možeš biti drug nikom drugom. Tako da ste stvari, da, ljudski je da neko zauzme svoj stav i svoju stranu. Ali što je tako ljudski da sa ljudima sa kojima se ne slažeš, komuniciraš. Da vas se ljubiš, gledeš, kažeš dobar dan, dobro jutro, da mu je teško ga pitaš šta ti, to su stvari koje su ljudske. Tako isto oni trebaju da shvate da mi nekad ovdje zbunimo naše drage gledalce kad se posvađamo u 5:15, a u 6 sati sjednemo i jedemo s istim stolom. Jer smo tu, ne možemo jesti na plafonu. To je tako što da radimo. Jer jedni drugi je tu. Sudaramo se, gurkamo se, spavamo jedan pored drugi. Što su se, Mićo, toliko neki ljudi urotili protiv... Pa ja mislim da su to ozbiljni kompleksi, to su neostavljene duše. Aneli i Janjuša i toliko su isključivi i od njega zahtevaju da uradi ovo, a da ne uradi ono. To su, znači, ako ja u svom životu nisam ostvario nešto, onda ja kroz ličnost sa kojom smatram da mogu da upravljam, pokušam da riješim svoje komplekse. To isto ja, na primjer, dok sam ja se bavio nekim poslom, to je bilo nekim fudbalskim stadionom. I onda sam ja bio prisutan kada roditelji koji su nekada bili fudbaleri u pokušaju žele da naprave od netalentovog svog sina strašnog fudbalera. I onda oni ubeđuju sve nas kako on, eto, upravo to. I onda to su te neke lične frustracije, ljudi pokušavaju da ostvare sebe kroz nekoga drugog. Upravo tako ti ljudi koji su ranije dok sam ja bio mlad, javna ličnost bio neko ko se pojavljivo u javnom mjestu, bile novine, zapravo, štampa ili televizija radi. To su bili znači ljudi koji su se pojavljivali. I mi smo gledali bili na način nešto što je veliko, što je lepo, što je divno, što ljudi čemu se divili. Nekad ste, samo moram, molim vas. Alo, Uroše, za mene malo. Ne zna ko ti prijatelj, nemam pojma. Sad samo malo. Uroše, kada znaš, pa poslije priča. Tako da, samo malo, molim vas. Znam ko ti imamo prijatelj. Ja možeš da li ti Uroše malo, molim vas? Uroše, malo se smiruješ. Ja tebi ili ti mene? Uroše! Da li možemo da prekinemo ovu priču? Miru. Gori ću napriti pako. Tako da su nekada ljudi koji su se bavili javnim poslom, sportisti, umjetnici ili bitni ljudi su bili i tekako prepoznatljivi u narodu, kojima se narod divio na neki način poštovao. Na koncerte, evo dajem primjer, Miroslav Ilića prije 40 godina, ljudi se brijali, oblačili, odijeli na koncerte. Da bi... Tad su sada bila što svečanija. Danas uzmaju zapravo da kažu da ti je, ne zna da ti je hala sportska najpunija, da kažu ova nema pojma, da te veđe najstrašnije. Znači,
E to su dale za pravo društvene mreže, gdje svak postaje bitan. Ti možeš na društvenim mrežama postati poruku danas tako, takav su vremena. Hvala Bogu, moj život je bliže kraju nego ovaj nekoj sredini, tako da sam vrlo zadovoljan što moram rijeti vrlo brzo, tako da se kanem ovi budalaština koje slušam po cijeli Božji dan i da se divim nekim, ne nerezosti stvari, nego nečemu što nema veze s mozgom, sa zdravim razumom. Tako da su stvari ovaj... Ja sam jedno bio osuđen kada sam rekao jednom ovaj, na televiziji, kada sam rekao nažalost, nama su parkovi puni stari baba i kućni ljubimaca, a nigdje djece nema. E, to je naš veliki problem. Ja sam zato da budu parkovi puni i kućni ljubimaca, i djece, i baba. Ja sam za to. E, onda smo neki osudili. Tako ovaj, ja sam ovaj, jako... Da, duboka je tema o kojoj možemo pričati na 101 bravo, način, ali da. Bravo, i kapiram ja sve stvari, samo kažem, jako je ružno na... U ovo vrijeme, danas kada je tu porodicu strefila takva tragedija, da neko uzme sebi za pravo da razmatra zašto se to desilo, na koji način, kako se desilo, kako je moglo da bude, zašto ne bude, i da se traži neki drugi krivac. Mislim, jako je ružno to, ovaj, nema veće tragedije u životu, ne dao Bog nikome kad izbriješ najmilije, to su tvoji najmiliji u porodici, veća te tragedija u životu ne može strefiti. I da neko koristi to da bi nekoga... da bi nekoga kritikovao, postao uslov što on treba da radi, koga da ženi, s kim da živi, kako da ima kera, kako da se ponaša prema keru i tako te stvari. Jako je ružno, ovdje nikog neće imenovati, ovaj, ali samo kažem da su stvari jako ružne, ne treba zbaviti tim stvarima. Mi se ovdje ne volimo, pa se ne volimo, ništa sporno. Ljudi koji gledaju nas, nas vole i ne vole, ništa sporno. Ali dajte barem u nekim momentima kad, je, eto, kad se dešavaju neke stvari, da budemo malo ljudi, ovaj, pa da neke stvari uradimo ljudski, eto da demantujemo te neke budalaške. Mm-hmm. Opet kažem, Janjušu je zaista teško, ja ga razumijem, kapiram ga sve što kaže, teško mu je. Bori se sa trenerima na jedan i na drugi način, ali mislim da će ovaj, on to sada prebrodi i smatram da će ljudi na kraju da shvate neke stvari, da će njima pobijediti dobro. Ma koliko god imam tog dobra, koliko god ono bilo, da će ona da pobjede u ovom momentu i da će stati sa tim nekim stvarima, da ga puste na miru. Pa kad dođu neka vremena, kad čovjek može da razmišlja, misli da će oni da shvate da nije to baš tako kako oni misli, da će njih da popusti neki taj bijes i taj neki ultimativni stav da mora biti onako kako oni kažu, ponavljam. Oni ako nas vole, a vjerojatno nas vole, šta nije sporno, i vole i ne vole, nemoj da, da na, ako su nas, ako su mene zavolili ova... ...neke te budalaštine. Ili me voliš ili ne voliš. Ili što bi Tamara TikTokerka rekla, Miša. Bravo. E, na primjer, ako su oni Janjuša zavoljali kroz njegov humor, ironiju, sarkazam, što on to ima, to njega uvijek, da li je to, to ili nije to, to, oni ga tako zavoli i tako ga nazvali kraljem. Ako su ga zavoljali kad je prevario, on nas boli, Janjuš imao i tekako ljudi koji su ga podržavali kad je uradio to ovdje što je uradio. Imao je i podršku, imao je i kritiku, da on kaže, bilo je, ima što je pravo da voli. Znači, to je bilo. E, kad su ga tako zavoljali, ukupno tu njegovu cijelu figuru kao tako sa svim manama i vrlinama, zašto ne bi sada, zašto ga sada tu pritiču, e, budi s ovo, ne budi s ovo, to je jako ružno, jako je to, ovaj, ali opet kažem, to govori o njima, kaže, niko hvala. Neće imati, niko neće tu neko da ga vrijeđa, samo kažem, mislim da treba da stanu, da život je jako lijep, zapravo život možda bude jako lijep na milion načina, tako da, nek šetaju ovaj, svoje kućne bimce, neka šetaju svoje ljubavi života, neka šetaju svoju djecu, neki idu po parkovima, nek se smiju, nek idu u bioskope, nek žive život punim plućima. A nas ako vole, nek gleda, ako nas ne vole, gase televiziju kad smo mi na televiziji, jer oni su riješili sad svoj problem. Tako da, a pozdravljam sve gledalce koji nas gledaju, ali opet kažem, eto, nek nekad razume i nas da mi imamo pravo na svoj izbor i na svoj život. Hvala ti, Mićo. Uroše, da nisi možda ti žela da prokomentarišiš, pošto sam čuo da možda te nisam video zapravo. Pa ovako, Darko, dobroveče tebi, dobroveče svim gledocima. Evo, prvi put ću sebe staviti na prvo mesto, jer sam ovih poslednjih 5 mjeseci bio Anilina marioneta, Anilin Keri, Anilin Potrčko. Više tome želim da bude, jer mi je me osoba na najstrašniji način izdala, prodala za sitno i na sve to mi preti, psu i mamu i sve živo. Neću ulaziti za Janjuša, samo ću kazati nešto da od kad je Janjuš juče otišao,
da sam ja jako loše. Cijelo danas sam prespavao, nije mi dobro dok je osoba poput nje, eto, se svađa, ali ima snage da se svađa, ima snage za neke stvari za koje, eto, ne, meni je krivo za to što se ja nju što desilo, krivo mi je to što je otišao, dok ona to nije pokazala. Evo, prvi put je pokazala emocije, drago mi je za to, ali je pokazala emocije kad se radi u njenom dupetu, kad je shvatila da je omražena u narodu, zato, mislim, ne može da očekuje da se željela na sve ovdje živo i da bude narod aplaudira i da narod to podržava. Drago mi da je pokazala emocije trenutno i da je pokazala da samo voli sebe. Evo, što nije, ovakve emocije nije pokazala ni kad se ja nju što vratio prvi put, nego tad je bila bez empatije, bez emocija. Sad kad se radi o njenom dupetu, i tekako pokazuje emocije, i tekako je krivo jer narod vidi sve. I meni je jako krivo, prvenstveno zato što nekako nije morala sve tako da ispane, nije morala ti putem da krene. Ja kad sam je savjetovao prijateljski da neke stvari ne radi, mene je marširala, vređala mi je bolestnu mamu, vređala je mene, nazivala me pelikanom, preti me ljudima napoju, ja se jedin mafijaša ne plašim. Ona ako je, ja samo mom da prokomentarišem još nešto, ja što se tiče psa Radmila, kad završim naravno, ja verujem i Darko, kad se Janjuš vratio ovdje, ako je progovorio pred tobom, svi ljudi su krenuli na mene, mene krive što je Anneli napolju omražena. Ja ne znam kakve ja veze imam sa njenim postupcima, nisam ja ona i ne upravljam ja njom. Tako da od Ša, Mione, Terze, Šana, svi bukvalo me, svi bukvalo me napadaju. Ona mi je, Anneli mi čak rekla, maknite ga, napravit ću pakao i ne znam koji pakao ti možeš da napraviš ovde. Nije mi jasno uopšte zašto to radiš, što radiš. Samo da prokomentarišem, to je za psa, ja završavam, jer ovdje tolike osude dobijam, a ne znam zašto, jer ništa loše nisam uradio toj ženi. Ta žena je mene izdala, ne nju, ta žena se na meni živi. Ja te razumem da si povređen i tako dalje, ali Dora, mi izvini, izvini sekund. To nam je bila druga tema o kojoj smo svakako hteli da se bavimo. Ja sam te podigao da prokomentarišemo ovo što smo čuli od početka večeri. Dakle, još jednom želim da te pitam, zapravo da konstatujem, dakle, ti si znao od koga si dobio poklone u vidu garderobe. Janjuš ti je to rekao? Janjuš mi je rekao kada je donao te stvari, rekao je Tijana iPhone, Jelena Batos i Tijana iPhone muž. Ja govorim samo istinu, ja neću ovdje uopšte, bez obzira što s Janjušem nemam odnos zbog Anneli, pošto je Anneli odvojila Janjuša i mene, ja govorim samo istinu, to je Janjuš rekao, ne mogu da grešim dušu. Ja sam se zahvalio i Janjušu koji mi je donao te stvari, bez obzira koja se stvarno ima tu tragediju. Zahvalio sam se i Tijani iPhone, njegovom mužu, i zahvalio sam se Jeleni Batos, to je jako lep gest, hvalim na to, pogotovo što su meni pocijepali pola stvari, pola stvari su mi bacili. Stvarno mi znači što su mi ja to donali te stvari, što su mi nekako pomogli, jer moja mama nije u materijalnoj situaciji da može da mi kupi stvari. Dobro, to je negdje bitno da se podvuče. I samo da prokomentarišem ovo za psa, pošto me napaduje za psa, da sam ja krivac, pošto ja sam izgleda dežuran kriv. I Anneli, ja to sve ljude navrnula na meni i napravila hajku da mi svi ovdje ljudi napadaju. Ja sam samo rekao kad se Anneli trala na psa, žao mi je psa. To sam samo rekao, nema potreba da se dere na šljenci u 7 mjeseci. I prokomentarisao sam kad Janjuš nije bio tu, da 5 sati kako je trajala emisija nije obišla psa. Ja sam otišao da obiđem psa, izrala se na mene u rehabu što sam ušao da obiđem psa. Jako mi je krivo što ja to Anneli uticala na Janjuša i što su mi zabranili da viđam psa, da ja ne smijem da priđem tu tom psu i da ne sam da priđem rehabu, to mi je jako isto katastrofa, tako da izraću sve napade, izraću sve ovo, ne razumijem ko da sam ja omražena, ne Anneli, da se tako katastrofa svi ponašaju prema meni, ja ne vidim zašto sam ja krivac, jer ja Anneli nisam isto izgleda, ona meni, ja sam Anneli bio prijatelj, a ona meni očigledno nije, hvala puno. Evo, Radmila koja me je gurnula i koja demonstrira nasilje na meni. Slavno pričajte. Čuti, Munja. Želim jednu stvar samo da kažem što se tiče Uroša. Darko, cijela kuća mu je. I ja sam ovdje neko koja je stvarno tolerantan i ko njega gleda. Narod vidi sve. Prekinite svi! Čekaj, što si derete na mene? Što si življavate? O šam, vijene, ja ću da zamolim sada sve za drugari elitare. Da mu više niko A nije rekao, naredni period, i da vidimo ko će reći da ga mu tretira neko. Darko, svi su mu živi davali i garderobu. Ja ga gledam kao Irinjenog druga. Sad čekaj, Uroše, pa pusti da kaže. Meni su garderobu pocijepali. Uroše, ali pusti da kaže. Neka kaže. Neka kaže. Ko si da pretiš ljudima da meni... Evo da mi je Darko reč, ti završi što imaš, ja ću da kaže. A što me napališ, Šasa? Ša, ša, ša. Šta si rekao?
Šta mi prilazili? Šta sam ja? Darko, ja sam ovdje stvarno jedna od najtolerantnijih žena. Čaka čast. Jedna od najtolerantnijih žena. Ovog Uroša gledam kao drugara od svoje Irine. Ajmo, Radmila. Dare, svi su mu davali garderobu, hranu. Svi su mu donosili. Sam baca svoje stvari, sam uništava svoje stvari. E tvrdiš? Sam ne pere svoje stvari. Sam je kriv za sve što mu se dešava ovdje. Nikoga nije maltretirao. Sačekaj! Ja sam kriv, gledalci, nije Aneli kriva, ja sam kriv. Ja ću sada da zamolim, ko hoće neka me posluša, da svi ignore, evo, nedelju dana. Čekaj, Žana, sekund. I ako ga bilo ko bude napao. Uroše, Uroše, jel me čuješ? Čujem. Uroše, ajde utišajte se, Uroše. Sram te bilo, ajmo ko me guraš. Uroše. Uroše, zovete Darko. Darko, izvini, molim te. Nemojte, molim vas, da vas dozivam po 15 puta, stvarno.